Ovo se koristi, mi dođemo u škola 2. No ne mogu praviti škole! Od ovo vidim me kao to mora. A vidim me sam se zove. Manje mi je rekao. No kao kaj je ovo? Moj voli. Дай me da prozivamo miliciju. Način da bi. Ne, gledaj oko njima. A jebati, pa vi ste mogli da U Nječku pucate, pičke zandačke, i neka znaju svi, staralite vi, u Nječku pucate, Starate pred tobie! Ajde,